emisiji imamo zadovoljstvo da vam predstavimo našu današnju prvu gošću. Ona nam stiže iz muzičke škole Jovan Bandur, svira harfu i na međunarodnom takmičenju koje je održano tokom proteklog vikenda u Beogradu. Za svoju školu je ni manje ni više nego osvojila jednu harfu koja verovatno sledeće nedelje stiže u muzičku školu Jovan Bandur. Njeno ime je Silva Vračar, dakle učenica druge godine muzičke škole, srednje muzičke škole. Dobro jutro i dobro nam došla. Dobro jutro. Ovo je po prvi put, to nam je Jelena Cvetić, direktorka muzičke škole, rekla juče, da neki učenik osvaja nagradu za samu školu. Obično su ta takmičenja tako napravljena da vi kao sami učesnici dobijete nagrade. Ti jesi dobila nagradu, reći ćeš nam. Međutim, jedna divna harfa stiže uskoro u muzičku školu Jovan Bandur. Sama si mi rekla, bila si iznenađena, nisi to očekivala. Ne, nisam onako... Bila sam prilično iznenađena i onako bila sam puna tih onako utisaka, bila sam presrećena nekako. Divno. Hoćeš da nam kažeš sad na početku kako je takmičenje u pitanju i kako si zapravo uspela da osvojiš ovakvu prestižnu nagradu za svoju školu? Da. Pa bila sam na međunarodnom takmičenju Petar Konjović u Novom Sadu i onako bilo je to konkurencije onako baš jake i žir je bio baš onako strog po pitanju ocenjivanja. Ali eto nekako uspjela sam da ociram svoj maksimum onako da dam i eto. I onda zapravo ti si postala u red takmičenja, tako u svojoj kategoriji i ti si takmičila u kojoj kategoriji? U drugoj kategoriji, to je 2007. godište i mlađi. I onda ste se vi na toj završnoj večeri svi laureati su se predstavljali, ili tako? Da. I svih kategorija. I šta je onda bilo? Pa onda je bio kao taj koncert pobednika gdje su svirali kao sva prva mesta i ja među njima. I tu su se i dodeljivale te nagrade. Ja sam dobila klavijsku stolicu, jednu finu. Bilo je i drugih nagrada i na kraju tog tih nagrada ona je kao najavila tu glavnu nagradu i onako, ne znam, bila sam baš iznenađena. I kako kada su najavili, šta su oni zapravo rekli? Pa kao... Znači vi potpuno niste očekivali. Ne. Niti ni profesorka, dobro. I sad ona, dakle, izlazi, dodeljene su nagrade, prva mesta, divno, svi ste zadovoljni, svako zadovoljno pretpostavljam nagradom koju je dobio. I šta onda se dešava? Pa onako sam rekla kao i malu harfu dobio muzička škola, ja vam bandur iz Pančeva, ja sam bila onako baš iznenađa. Je li bilo i suze radosnice? Jeste, jeste. Da, dobro, to tako i treba. Verujem da je to za tebe veoma bitno, da ti zapravo trajno u školi ostavljaš nešto i ti jednog dana kad završiš muzičku školu pričat će se. Bila je devojka Sila koja je na međunarodnom takmičenju za našu školu osvojila harf. Zašto sad toliko naglašavam? Harf je veoma skup instrument. Vi ste kupili jednu, to si mi sama rekla, muzička škola. Međutim, sad dobijete još jednu i sad ćete imati četiri. Što i vaša direktorka kaže, retko ko ima harfu kod kuće, jer je skup instrument. Već učenici upravo dolaze u školu kako bi vežbali. E, sada će im taj posao biti mnogo lakši, sa obzirom da si teto, zahvaljujući tebi, stigla još jedna. Što bi značilo? Koga si ti tu sve pobedila? Od koga si ti tu sve bila bolja? Pa zaslužena ova nagrada stiže u Pančevo. Pa, mislim, bilo je dosta dobrih, mislim, veoma dobrih tih takmičara. Ali, eto, ove godine su odlučili da našoj školi poklone harfu. Bilo je takmičara iz Bugarske, odakle još? Bugarska, pominjem, zato što je to bilo u tvojoj kategoriji. Da, u mojoj kategoriji. Pa bilo je iz Rusije, bilo je iz Italije. Ruse si pobedila? Ne, ona nije bila u mojoj kategoriji, ona je bila u nekoj starijoj. Bila je, mislim, iz Italije i tako je bilo. Iz Hrvatske isto. Znači, eto, od svih tih prestižnih škola, od Rusije pa dobrim delom Evrope, naša Silva iz Pančeva pokazala se kao najbolja i uzela tu prestižnu. Inače, kada si odlučila da je harfa ono što tebe privlači? Pričamo o jednom veoma bajgovitom instrumentu i instrumentu koji je veoma specifičan. Ceo taj njen izgled i ceo taj njen zvuk, to je zaista kad slušaš onako bukvalnu bajku može da te odvede. Kako si se ti zaljubila u taj instrument?
Pa ja sam još kao malo onako baš volila muziku, volila sam da pevam i to. I onda je moja profesorka hora, Barjana Strašmisterova, odlučila da me provede kroz školu. I nekako meni se taj instrument onako svidao baš. Također sam ga videla u onom crtanu Mačke iz visokog društva i onako baš mi se svidao. I tako, došla sam prvo kao hobi i sad onako sve više je deo mene onako. Znači, to je definitivno tvoje životno opredeljenje. Da li to onda sigurno znači, ti si sad učenica druge godine, polako završavaš drugu godinu, dakle, ostale su još dve, da ćeš upravo nastaviti svoje školovanje i da će to upravo biti ta harfa koja te je definitivno nekako osvojila? Da. E, muzička akademija ili postoji nešto drugo čime bi ti želao da se baviš? Pa, za sad imam opticaj u akademiju u Novom Sadu i Beogradu, ali... To ću već onako da razmislim. Dobro, imaš još dve godine. Da. Što bi značilo, ove godine si bila učesnica međunarodnog takmičenja, da. A sljedeće godine nemate međunarodno, već republičko. Da. To je to u muzičkim školama što na svake dve godine zapravo idu da. Ta velika takmičenja. Da. Ko bi mogao, kada pričamo o našoj zemlji, tu da ti stvara malo problema? U kojim školama je još ovako istaknut ovaj opcij kao u našim? Pa ima u muzičkoj školi Vatreslav Lisinski na Banovom brdu. Ima veoma dobra jedna učenica. Ima također iz Mokranjca i Stankovića. I sve su veoma dobre harfistkinje koje se trude u tome što rade. I znaš što me zanima? Malo pre si ti meni objašnjavala, sam pitala, rekli te, dobili ste malu harfu. Ta mala harfa nije mala, nego recimo u našoj visini. Mi nismo ni tako niske, ti si malo više od mene, ali znači nisam niska. Što znači da ona nije toliko mala. Razlika između te velike harfe i male harfe koje inače ima muzička škola je u čemu? Pa drugačiji je jednostavno mehanizam. Mala ima te kvačice koje se pomeraju ručno, a velika ima mehanizam pedala. 7 pedala ima i onda to se nogama pomera. I što zapravo, što rade te pedale? Mislim, mi ćemo da idemo u muzičku školu kad stigne ovaj harfa, pa ćeš ti to nama i na licu mesta pokazati. Ali čemu služe te pedale kada pričamo o sviranju harfa? To menja visinu tona. Naprimjer, sa sniženog tona povisi ga i onda tako. I to treba zapravo sve ukomponovati kada se svira. Nije opšte jednostavno, ja bih rekla. Nije. Ima koliko? 49 žica i 7 pedala, velika. Pa da. Dobro. Što bi značilo, koliko ti dnevno vežbaš? Pa vežbam oko 2,5 sata, ali sve zavise ono koliko sam skoncentrisana, kakav mi je dan, onako jednostavno sve od toga zavise nekako. I dobro, ti si mi sama rekla, kod tebe je dobro, ti imaš harfu kod kuće. Da, malo isto. To je ta mala, naša visina mala. Dobro. Jel ti to olakšava svo to vežbanje i sve to? Pa svakako, prilično mi je označeno onako. I kad nema, na primjer, pošto nas je, na primjer, oko 10 u muzičkoj koji sviraju harfu i nema uvek termina da se onako zauzme se učionica i onda nema termina dovoljno. I onda, na primjer, nedeljom, pošto ne radi škola, i onda uzmem na svoju harfu pa vežbam i tako. Inače, ovako ideš u školu i tamo vežbaš? Idem, da. Dobro. Hoćemo da pomenemo i profesorku koja je s tobom bila na ovom prestižnom takmičenju međunarodno. Da. Pa, hvala i njoj puno. Onako, ona me pripremala svo ovo vreme. Pripremamo se za ova takmičenja već od prošle godine, od negde maja, tako, juna. I ono, bila sam i na kampu sa njom u augustu i sa profesorkama iz drugih škola iz Beograda. I pa prezadovoljna sam onako. Znači, onako, baš su te lepo pripremili. Da. Znači, mnogo strpljenja, mnogo rada, pa mnogo jeste, truda da. I onda nekako rezultat posle svega toga što je uloženo dođe sam po sebi. Kako nam se zove profesorka, da ne zaboravimo da pomenemo? Profesorka Milica Milivojević. Dakle, eto, svaka čast i za profesorku. Eto, ti i ona osvojili ste jednu divnu harfu koja, kao što si sama rekla, verovatno sledeće nedelje stiže u muzičku školu. Da li sa ovim završavaju tvoje obaveze osim onog redovnog što imaš u školi kada govorimo o ovoj školskoj godini ili šta te još očekuje do pa, tamo? Mislim, sad imamo dan škole, baš je danas. To je danas, da. Imamo četvrtak, također sviramo u muzeju i posle toga završavam sa ovogodišnjim programom.
I onda krećem za sljedeću godinu program da učim i da se spremam. Znači, za republičko takmičenje, s obzirom da si sama rekla da imaš onako jaku konkurenciju, da. S obzirom na sve te mlade osobe iz drugih gradova, ti ćeš morati dosta da se ponovo trudiš i vežbaš da bi došla do prve nagrade na republičko. Jes, svakako. A da li onda, kako se recimo kvalifikujete za to međunarodno takmičenje? Ovo što je recimo održano u Novom Sadu. Pa, šta trebaš da uradiš da bi bila deo toga? Za njega može bilo ko da se prijavi onako. Mm-hmm. I neko ko ne ide na takmičenje. Nije kao u drugim školama, mm-hmm. onako u osnovnim, kao moraš da ideš na školsku pa da ideš redom. Može bilo ko da se prijavi. E, dobro. Da li ti onda nama obećavaš da sljedeće nedelje, ako sljedeće nedelje, iskreno sandamo da će ti biti veoma uskoro, da će stići ta harfa u muzičku školu Jovan Bandur, koju si eto, ti zajedno sa svojim profesorom osvojila za svoju školu, da ćemo imati priliku i da čujemo te divne tome. Da, harfa, da. Obećavam. I samo za kraj, čime ste se vi predstavile, čijim kompozicijama, da li je to bilo također ono što je oduševilo sav taj žiri koji vas je slušao? Pa jeste, mislim, moja profesorka je birala kompozicije zajedno sa mnom. I to su bile rumba od Carla Salcedo, balada Hasselman, moja omiljena iz ovogodišnjeg programa, sonata od Johana, valjda. I melodija su od Renije. Znači, koliko je trajao taj tvoj program, to tvoje predstavljanje? Pa oko 20 minuta. Znači, uopšte nije jednostavno. Je teško svirati na harfi 20 minuta, s obzirom tu prsti? Jeste, mislim, ono posljednjih 5 minuta, onako, baš se onako izmorim od prethodnih 15 minuta i onako, samo da se onako ne izmorim toliko. Divno. U svakom slučaju, meni što je najviše drago, to je da si se ti među svim tim učesnicima pokazala kao najbolje u svim tim kategorijama i da zasluženo jedna divna harfa stiže u muzičku školu Jovan Bandur. Svaka ti čast. Sve čestitke i od nas. Da. I vidimo se onda uskoro u tvojoj školi kada ona bude stigla i kada ćemo imati priliku i da te čujemo. Da. Dakle, eto, naša draga Silva Vračar, učenica muzičke škole Jovan Bandur, bila je gošća današnjeg izdanja Buđenja uz televiziju Pančevo.